SPC obeležava njegov praznik po današnjem kalendaru. Da. Očeta za Svetog Savu. Što je naša očeta? Snimaš ovo. Svetli ga se tvoj blic malo. Sad će što nemaš gledati. Ma ima, on snima. Aha, snima nego se ugasi. Ne, snimi dalje on. Samo pibli ga pomalo. Ako jako pritiš, kidaš. Sad ću da... Znači ja to onda izbacim su bili. Sad slika ovako, vidiš, kao... Nije riba, ovo je... ribić. Ribić nije riba. Sad ćemo probamo kako to izgleda. Koja je boja, lepa boja. Samo da probamo. Pršuta, a? Ovo nas. Aha, Miško, a? Pršuta. Bravo. Možda prekineš. Jesu ugasilo crveno? No da, još ne. Ne, da ugasi. Može da, samo to.